večer svima, Brotherhood, sportsko udruženje, Real Grappling Club, Vrbas, Nenad Pajović i ja danas u demonstraciji crvenokusog armbara. Čemu je razlika između redovnog i crvenokusog tim što kad radite ovaj armbar treba da imate crvenu kosu. Moja kosa je trenutno bakarno crvena zbog potrebe snimanja nekog erotskog trilera u Pakistanu. Vidjet ću da ću prihvatiti ponudu, ali na svaki slučaj radimo armbar za sve. Ajde vidimo kako izgleda. Kad se Nenad nađe dole, ja mu se nađem u situaciji kolena na stomaku. Znači, možeš prići ovdje, gledaj, ovdje se nađemo. Kad se nađemo u situaciji side control, stavim ruku na puk, ruku na rame, ako nemam kimono, i dođem u poziciju kolena na stomak. U ovom slučaju, Nenad, ako vrši pritisak na moj kuk, šta radim? Slobodno uzmem ruku, lakat, privučem, trgnem, nađem bazu, uđem duboko, napravim pritisak na njegove grudi, zaglavim moju nogu ispod njegove pazduha, lagano dođem ovdje, i samo padnem i završim polugu tako što spojim noge i vršim pritisak na lak. Idemo još jednom, znači tu smo, side control, pritisak, tu sam, guram kuk, trgnem, nađem bazu, uđem duboko, pardon, dođem ovdje i lagano i odavde mogu da napravim polugu. Napravit ćemo još jednom iz ovog ugla ovdje, ovako. Znači side control situacija, tu sam grudi na grudi, u jednom momentu biram situaciju desni kuk, levo rame da bi ga držao flat dole, znači sve vreme tu, uđem kad vrši pritisak, pokidam, bukvalno pokidam, sve vreme njegov lakat ka sebi, nađem bazu, uđem duboko ovde, prebacim nogu i lagano se spustim i napravim bolu. Još jednom samo, vrlo brzo, znači tu smo vrlo efikasna i vrlo jednostavna poluga. Znači tu se nađemo, side control, tu sam, vrši pritisak na moj kuk, ude uradim ovo, prebacim nogu i lagano završim. Nenad Pajović i ja u demonstraciji crvenokusnog armbara iz pozicije knijom do beli kolona u stomaku. Respekt za sve, pozdrav, Sidora Zvijer, srećan rođendan, za par dana vidimo se na žurci, respekt.